Republički geodetski zavod i Unija poslodavaca Srbije potpisali su memorandum o saradnji. Pored digitalnih procesa, mi zapravo moramo da zaokružimo ceo ciklus tako što ćemo i sva tehnička rešenja da prevedemo u zakonska rešenja, a to će onda omogućiti da će privreda efikasnije biti, stvari RGZ će biti efikasnija, samim tim će i privreda lakše dolaziti do geoprostornih podataka. Pod sloganom Jaka privreda, jaka Srbija, obe strane su se složile da sve u ovoj oblasti mora da bude digitalizovano. Evropska istraživanja pokazala su da sređeni katastarski podaci i zemljišna administracija povećavaju bruto društveni proizvod i do 7%.